Zdravo, ja sam Lazar Rajković, studiram srpsku književnost na Univerzitetu u Beogradu, na Filološkom, apsolvent sam, bavim se pisanjem poezije, takođe se bavim i kuvanjem, već da, 2 godine radim za vegetarijanski catering, negujemo pisanu reč na raznoraznim događajima kulture u Beogradu, našoj predstavnici. I evo, ovde smo se okupili da vam pročitam 3 svoje pesme. Jedna se zove Igla, konac i ploča, druga Razgovor u trbuhu, treća Smrznuta senka. Lazare, pre nego što kreneš da čitaš, da recituješ svoje pesme, reci nam nešto o svojoj inspiraciji. Pa konkretno za ove pesme, inspiracija, mislim, jako su slične pesme po nekoj temi, zato što su malo angažovane, malo, nisu skroz, ali prosto danas živimo u neko doba suludo, ono gde ne znam da li smo svesni toga šta možemo da izgubimo, koliko možemo da dobijemo i uopšte kuda vodi sav, što bi Cane rekao, kuda vodi ovaj put mene. Inspiracija obično dolazi iznutra, upravo taj sav svet u kom sam pričao može biti i moj svet koji je drugačiji, koji je iznutra potpuno, nema veze sa ovim šta je spolja. I često i kada čitam svoju poeziju kasnije, pitan se zaista da li sam ja to sve uradio, da li ja živim tu istinu univerzalnu kojoj težim. Samo želim da na taj način u stvari približim ljudima još više ono što svako neko osjećajnije biće, a danas je takvih sve manje, moram da kažem, zato što ljudi su se uglavnom okrenuli stvarima koje ih čine ušuškanim u smislu sigurnosti, u smislu financija i raznoraznih stvari. Više niko neće da baš luta previše u kulturu i umetnost, ali na svu sreću i moju i vašu, postoje mnogi mladi ljudi koji se bave i poezijom i kulturom i svašta nešto se dešava. Tako da, sad se raširi, hoda smo u tramvaj. Tramvaju ćemo završiti, ali inspiracija, da. Znači, spoljašnji svet koji ja pretvaram u unutrašnji, gde nalazim jednu povezanost između svih predela na ovom svetu, to bi mogao biti neki sumatraizam, a isto smo i godište, gospodin Crnjanski i ja. On je 93. bio 893. Ja sam 93. 900. Tako da, nakon 100 godina, sve se nešto provejava, zabavno. Tako da vidjet ćemo, nadam se ćemo se ovo dopasti. I pre što kreneš da čitaš ove svoje pesme, reci mi, da li ti se desilo da ti neko približi tvoju pesmu bolje nego što si je ti razumeo? Kako ne. Pogotovo bliski prijatelji koji znaju kako razmišljam i koji znaju kroz šta prolazim, oni najviše na neki način mogu da osete to što sam htio da kažem, ali da nađu neki potpuno novi segment svega toga, da ja kao budem, pa nisam baš to htio da kažem, ali kao super, jer ta zatvorenost i taj krug nam omogućava da možemo da se ipak malo upustimo u sve to i da iz jedne kuće u Tokiju ne vidimo samo, ne znam, ljude sa kosim očima koji plaču i tuguju, već i jednu univerzalnu bol koja je sada isto prisutna na nivou i različitosti i nenegovanja različitosti. Tako da, apsolutno, i ljudi, prijatelji iz Amerike, i prijatelji iz Afrike, i prijatelji iz Australije, i sa svih strana sveta, i ovi koji su svaki dan pored mene, moji pesnici, oni sve to vide i bolje nego ja. Ja zbog njih samo i stvaram sve. Izvoli, Lazare. Hvala. Evo, krenut ćemo sa Igla, konac i ploča. Može. Preskačem titule koje mi pripadaju. Grabim za porazima, određujući krah. Konce zašivam na pogrešnom mestu, tabani svrbe poput išibanih leđa. Dovršio bih poneku bitnu stvar sa početka svitanja, trudeći se da nas ne ugušim. Sanjam da ću se vratiti bolji i ne vidim da sam usput izgubio vid. U viru spokoj, u mašti rovaš. Uspavan, uz pokvaranu ploču i iglu koja pogađa promašene tonove. Naredna je Razgovor u trbuhu. Od glava ostaju posečeni panjevi. Na drugoj strani sveta izmiču klimava postolja.
urezane linije se gomilaju, ucrtavaju mape ugašenih prašuma. Sedimo na uglačanim stolicama pod okriljem jedne mutne perunike. Golicam jednu po jednu naježenu dlaku, usta se pokrivaju modrim rukama. I tišine nema u kućama Tokija, svaka je glava napukla iznutra i ozebla. Oštrica se budi u trbuhu, samuraju ne sudi zabava. O časti odlučuju oni koji se sobom tiho razgovaraju. Naredna je i posljednja za danas, smrznuta senka. Ostajemo na tragu tek popušenog žara. Kovitla me nesigurnost, dodir zatvorenih, zapečećenih vrata. Stojim kao zaleđeni tip, voštana figura koja svoj vosak podmeće pod fitilj. Smrznuta senka u kadi, ljulja raspuklo gledalo. Slika je značajna. Neko nam pogledom dodiruje obraze, popunjava rupice na telu u koje ekseri ne mogu da stanu. Pritiska me usamljeni džin, smeje se planeti što truli. Ludaci, kako vam je na slobodi? Ima li mesta na krovu sa kog se ne silazi? Hvala.